Radovi na izgradnji kliničko-bolničkog centra u Novom Pazaru počeli su pre nekoliko dana, u toku je prva faza zemljanih radova, a uskoro se očekuje i postavljanje kamen temeljca za kompletnu izgradnju. Za realizaciju tog projekta Vlada Republike Srbije izdvojila je oko 45 miliona dinara za prvu fazu radova, a očekuje se još 30 miliona za nabavku opreme. Iako su radovi na izgradnji kliničko-bolničkog centra koji se odvijaju u krugu bolnice u toku, rad u ovoj zdravstvenoj ustanovi odvija se nesmetano, rekao je direktor opšte bolnice Novi Pazar, dr. Meho Mahmutović. On je izrazio veliko zadovoljstvo zbog početka radova na ovom, kako je kazao, velikom i značajnom projektu. Veliki je projekat, verovatno najveći koji je do sada ikad rađen na ovim prostorima. Očekujemo da će predsednik Vučić doći na postavljanje kamena temeljca i ono što je tad dogovoreno, evo vidite, počeće sa realizacijom. Iskreno se nadam da će rok koji je predviđen za izgradnju biti kraći, jer vidim da ljudi će to intenzivno da rade. Kad se završi ova prva faza, imaće negde oko 32.000 kvadratnih metara. Dakle, ova zgrada ovde, ispred koje mi stojimo, to je novi hiruški blok sa 6.000 kvadratnih metara koji će obuhvatiti ovu zelenu površinu i ceo parking ispred hirurgije, tako da će ona biti slepljena sa sadašnjom hirurgijom, ulaz će biti sa gornje strane, tri nivoa iznad sadašnje hirurgije, stara hirurgija se kompletno renovira, praktično se guli do cigle, tako da će ceo hiruški blok, kad se sve završi, imati oko 13.200 metara. To je ogromna zgrada. Ovde, pored nas, je drugi veliki projekat, to je interna klinika. Trenutno ona ima oko 4.500 kvadrata, uradit će se još 4.620. Dakle, interna klinika će imati 9.120 kvadrata i to je jedan zajednički sastavljeni praktično blok hirurgija interna. Paralelno će se raditi zgrada psihijatrije koja ima 2.100 kvadrata i radit će se kompletna rekonstrukcija i nadogradnja doma zdravlja sa 6.770 kvadrata. Sve ukupno negde oko 32.000 kvadratni metara u prvoj fazi. Druga faza bi podrazumevala rušenje dečijeg, rušenje infektivnog i starog grudnog odeljenja, izgradnja novih zgrada. To će se raditi kad se ovo završi. Paralelno s ovim radi se kotlara na biomasu koja će imati snagu 9 megavata. Mi trenutno jedini grijemo na gaz, dakle ako pričamo o ekologiji, mi smo već par godina ekološki čisti. To će biti naš rezervni energent. I radimo nekoliko trafostanica, dve niskonaponske, dva puta po 630 i jednu veliku srednjenaponsku 35/10, koja će obezbediti kompletno i stabilno napajanje velikog centra, ali verovatno i sve zgrade oko nas će imati u tog trenutka stabilno elektrosnabdevanje. Vlada Republike Srbije za prvu fazu građevinskih radova izdvojila je oko 45 miliona dinara, a planirano je još 30 miliona za nabavku potrebne savremene opreme kada kliničko-bolnički centar u Novom Pazaru bude u potpunosti izgrađen i spreman za rad.